Ona je bila dosta oštećena kada smo radili mali most i imali smo dosta zahteva od ljudi koji ovde žive. Kao što vidite, ulica će danas biti uređena bez obzira na vremenske prilike, a ovde u ovom delu grada radimo i kompletnu projektnu dokumentaciju za ulicu 22. divizije. To je ulica od mosta Gazela do malog mosta i kružnog toka i nadalje, postoje jedna mala slepa ulica. Kada uradimo tu projektnu dokumentaciju, vidjet ćemo šta možemo da uradimo od radova. Radi se projektna dokumentacija i za trotoare i za kompletnu ulicu, radi se deo i zapadnog keja, a u narednom periodu vidjet ćete i vi, pratit ćete, radit ćemo u svakom delu grada infrastrukturu i ulice i vodovod i kanalizaciju i fasade, sve da bi nam grad bio što je moguće bolje i lepše.